Baka prase, škola diss track. Ova pesma je urađena na streamu. Znači za nekih 2 sata koliko već sam imao vremena. Tako da vidimo šta smo uradili. Za školu uvek moram da ustajem rano. To mi mnogo smeta, braću, zato što je stvarno zajebano. Tuširam se jednom u nedelju dana, da li smrdim, za to me stvarno zabole banana. Toliko rano ustajem da moram sunce da čekam, nemam para za igronicu u dužini, moram da štekam. Drugari me čekaju, idemo da pikamo lol, a da idem ja u školu imam veliki bol. Hranu nosim svaki dan i to me mnogo smara, da bih se najeo. U školi mi baš treba brda para. U školi ne mogu da se derem, isto to mi stalno seru, a na času ne mogu da pričam dok mi mozak peru. Jemidžarka priča o formulama, nekim geografičarka pita gde se nalazi i peking, ali ja im kažem da me za te stvari uvu boli. Mene mnogo smara škola i da playim više volim. Da li kapirate da je u školi najgora stvar konja? Zato što kroz celu školu i kroz svakih onih vonja. Tetkicu pitam, ne zainteresovana je ona. Boli nju uvo što se smrdi na govna. I niko ne razume koja je to muka, kada se umesto papira koristi moja gola ruka. To je bruka, loša furka, dobro nisam kapetan kuka. Sada kuka mnogo šutam, hoću sebe mnogo da pucam. Niko ne sata moje probleme. Ali, trebalo bi za sledeći vers da se spreme. Ne pogađaju me dvojke, ani kečevi, brate, moji nastavnici to ne mogu nikako da shvate. Kada izađem na tablu, uglavnom ništa ne znam, jer prosvetni sistem kod nas je jako sjeban. Ne vežbam u školi pamet, nego naše pamćenje. To je apsolutno sačeg vremena traćenje. Volao bih da učim kako se brzo prave pare, a ne da sedim po ceo dan u klupi ja za džabe. Teraju me da radim na času zadatke, a ja ne mogu da razmišljam od bola moje patke. I zbog toga nastavnica meni mnogo smeta. Upisuje mi keca, ja imam iku 200. Šalim se nastavnici, kažem to nije fair. Ajde rođena, dajte mi trojku na ler. I stvarno ova žena neće trojku da mi dadne, pa me natera opet godinu da padnem. Deca ne mogu u školi da se muče, ne mogu kao mladi po ceo dan da uče. Treba im sloboda da se razvije kreativnost, a u školi postiže se samo možda na pasivnost. A nastavnika fizičkog stvarno boli uvo, ponaša se kao da decu nikad nije čuvo. Baci im loptu, daj se otarasi i priđe njegoj ribi, kaže čao mala kakva si. I za odmor u pekri, brate, uvek je guži, skoro uvek ispred mene se ubaci neka kurva ružna. Ali dobro, opraštam jer ima dobro dupe, pa imaš sada gledam dok čekam red za burek. I nimalo mi nije pomogla sva ona matematika, pola dece posle škole ne zna šta je gramatika. To je se zato što prosveti nije stalo, sve bi bilo drugačije da potrudi se malo. Jer oni su ti koji se staraju o deci, šta bi na sve ove stvari rekli naši preci. Sramota se mota u ovoj pesmi bez poca, subscribe-te se, lajkujte ovog idiota. Ali dobro...